Đurđa. Reci. Sunce moje lijepo. Ja znam da ti je teško, jer radiš s menom već gotovo 5 godina. Ja sam zajeban čovjek i ovo osjećajnu pjesmu ljudi nisu osjetili. Zato jer su bile reklame i nakon toga si ti nešto pjevala i tako dalje. E sad ćemo to ponoviti. Može. Jer možemo sutra. Naravno, može. Anđa. Reci. Ako to tebi napravim, to je tvoja promocija. Naravno. Hoćeš mi dat pičkice? Normalno, sve za tebe. Dobro, ajde idemo. Može. Wasteless of morning, but loving sleep and tight. Her own goodbye, a match to something long, and a steel in your eyes. I hold on, Mary. But rolling sleep in there, wrong on by attention, love is only by your side, 'cause I'm I'll worry for something.
Željko? Da, sunce moje. Zakad mi uvijek lakija daš kao promatrača? Evropska unija on nikad neće. Sve je pregazila nas još i. Pa kad si ga baš meni dal? Dragi čovjek. Dobro. Imaš ti nešto protiv mene, ovaj? Ha? Laki, kad ćeš ti iš napravo? Jer može jedno kavu zaspavati. A gdje se uvijek ti meni nameći? Pa kaj ti trambuljaš, niko te ne kuži, kaj ti veliš? Jesi ti toliko pametan da ti mene i ja tebe kuži? Pa čak te oče ne kuži kaj ti pričaš. Kojim jezikom pričaš? Željko. Reci sunce moje. Da, lako je postavi jedno. Ma, nije teško, ali malo... Postavim mu jedno pitanje pa da vidimo ako će ja moći, ja ću mu pomoći. Ajde, da mu postavi jedno pitanje. I to lako. Onda ću ti ja reći. Ajde, evo, imate telefon. Da, halo. Dobro jutro. Laki, nema ne? Telefona. Nema. I niko, bolje da nema. Niko te ne želi nazvat. Ej, bolje ne. Alo? Da? Željko? Šeba? Izvoli. Ti ne smiješ više pit. Tvoje uši su prevelike. Ma goni se u kurac, makni ovo. Ade, nemoj me više to postavati pitanje, jel ćeš dobiti... Po pički. Laki. Halo, dobro jutro, Ševa. Šta je? Dobro jutro, Ševa. Izvoli. Ti si ministar obrane Republike Peštenice, ma tako? Komu jebe materi ministar? Ma ti si ministar, čovjek, šta ti je? Ma kome nagradio? Ti trebaš vrnuti ovo... Pijanturu predsjednika ovoga diktatora, svrni ga mene. I ti budi glavni, a ne ova majmunčina. No tako, Ševa. A imam još nešto reći, ako mogu. Dobro. Zastupljam, po mojom, zastupljam čitavu... A nemojte vi jedno pjevati... Nije, mi nismo naučeni da kad budeš ti sviraljam, evo vam. To nije. Ja sam sa Lakijom kolega, dolazim u tu noćnu moru i bila sam osi zamolio, isto kao i našeg voditelja. Halo. I da. To nam je... Ne! Nemojte vi postaviti jedno pitanje koje nije uopće... Halo! Mogu ja? Halo! Aj. Ševa, ne za tebe, nego za ovog gospodina za tebe. Daj. Jedno pitanje, lagano. Aj, može. Ajde se molim te predstavi publici. Da. Ko si i šta si? Ko sam? I šta si? Da, ko sam? Kaži čitaj. Pa... Ko sam ja? Pa nisam žensko, muško sam. A kak da se predstavim? Kao prvo umetnik nisam, književnik nisam. A ja idem na tu, malo glumim i pravim budalu sebe. Mislim,
ko da se imaju ljudi čemu smije. Kao prvo, nema nikakve zanimacije, jedno tu sam noćno mori, to me sve. Sada da kažem, ko sam, šta sam, jebi vetar. Alo? Ševu. Telefon. Alo? Alo? Alo, Bog Ševa. Bog. Šta ima? Evo vidiš. Došao je čovjek... Počne pitanje šta ima, bit će odrezan. Ševa? Slušam. Nemoj više pit. Ti ne... Dobro. Da mi ti odući pit ako možeš. Ja bi ti postavio pitanje, daj mene odući pit ako ja mogu. Jel nemoj više tu... pić. A? Ma daj. Ne da se ja bojim, znaš. Ne bojim se... Ja... Ne, pogotovo sad kad sam došao u ovakvu situaciju, ja sa Željkom surađujem, da. I ko će meni to, da. Ne znate moju, šta imam problema, rješavam, ali nemojte se miješati što ja napravim. Jer vas uznemiravam. I to vam je jedna greška. I to ćete najebat kad nikom nije najebat. Ja mislim... Alo, Seva, daj, jaj, alo. Čuješ me? E? Alo. Šta je? Nešto bi rekao u vezi one pjesme Soma dolara. Gdje je ona Jajan Šupak, ona što viče da je Remza iz Vukojebine Bosne. A on je iz Bosne, Šuptina jedna. To mu nije dobro. Reste mu da je Šupak jedan teški. Ješo, odgovorit ću što na to pitanje. Nemoj se obadirati kaj. Imaš svoje problema i to. Nemoj, zaboravio si, zakasnio si. To će sve crno na bijelo, pa će sve otići u... Da. Nisam ja... Izvoli. Alo? Halo? A? Nemoj više pit, Ševa. To nije zdravo. Nemoj pit. Uši ti rastu. Ba jebem ti mater. A šta vas boli, kurac? Kretini, drogirani, pijani, nikakvi. Da zovete moju emisiju, proglašavate moje ljude pijanim. Ja... Ko je ovaj kurac? Željko, reći. Šta misliš za Lakija, ali je on sposoban da bude u toj... da bude u emisiji? Nije. Ne, to je evropsko... Šta ti misliš, je li on zavredio da bude ili ne? Nije. To zavisi od tebe, znaš. Ne, nije. Nije. Ali je tu. Ja ga volim. Ja mog Lakija volim. Ako ga ti voliš, ja isto. Kolega mi je, vili smo se. A nemojte kritike. Zašto smo mi... se gledali naše emisije koje smo mi prošli, dobro, oni malo neuvređeni to, naše emisije sve, i mogu vam kazati
što se tiče, da, pozdravljam sve, da, i dao bi, da, da bude naša, nije to federativna, to je jedna domovina ili kaj. Pa šta se mene briga, koliko imaš ti knjiženika, koliko, ali to djelo navidelo, Bog te ubi. Pa nismo mi amandmanika, da. Laki, da li možeš odgovoriti na ove strašne optužbe Ševe? Pa, pod jednu ruku i nešto ima da je pravo ovaj. Nešto se izjasnio, a puno toga se još nije izjasnio. A ima on još to, toga materijala za pričat. Željko. Reci, sunce. Laki. Da. Koliko godina se poznamo? Dve godine. Ne, ovako? Dve godine, da. Ne, mi se znamo još od prvije, prije nego sam tu počeo. Dolazi tu noć. Ti si u Podstanari. Da, Podstanari. A šta si meni rekao? Da sam Židov. To mi izletilo. Ej, dobro, ja sam to uzao. A ti si mi to prostio. Ma dobro. A nemoj sada... Pa to sam se našalio, izletilo mi. I ti si to shvatio ozbiljno. A dobro, prostio si mi prošlo. Ne, Laki. Jesi mi oprostio? Ja sam ti rekao, budi kolega, budi... Jesam ti danas rekao, Laki, kupi si cigarete, evo. Nije to. Pa imam to vremena za kupiti ove kad... Pa je danas rada ove neke trgovine, kupit ću se. I znaš, ako te nađem tamo, gdje? Ubit ću te, majka. Gdje buš me našao? Ne znam. Nekom lokalu ili... Ma ne. Ako te negde nađem, ubit ću te, majka. Da, čim ćeš me ubiti? Imaš pljucu u gederu. Pa imaš pračku, ono ko su ti poklonili. Čim ćeš me ubiti? S ovom pračkom. Šuti jebem ti kruh. Lebarnik ti jebem. Znaš? Ja nisam... Nisam... Vesla siso, a? O, da. A ti si veslo Francisco, daj budi malo, saberi se jeboga Bog. Dobro, ti možeš napraviti, šta? Od čovjeka za drvo napravim, a drvo je sam jeboga. E? Čemu reći, o kojem drve tu se radi? O kaučuku ili... Da. Zvijek je čo za kaučuk. Za kaučuk. Je, čuk. Kako to drvo? Triburovo. Koga? Plake, nemo. Pa ima više brz drva ovaj. Stavno. Ima. I kaj bih htjel sad dokazati? Ja sam rekao, bilo, Željko, rekao sam mu, bilo je između nas i nemojte se, da. Jel nas, gdje god kućiš, zna nas, pa nismo mi djeca. I to, opominjam te prvi i zadnji put, da. Nemoj se mešati u moju familiju. Kakvu familiju? Ja. Ma da... Me interesira tvoj privatni način života. Pa ti uopće imaš familiju? Nema. Pa, jeste ko nije? Ne, da.
Ježko? Halo, halo, halo. Dobro veče. Halo. Da, halo. Dobro veče. Dobro veče. Koga zovete? Koga zovem? Vas zovem. A? Kako ste mi? I, ma dobro. Kaj se svađate? Kaj ne, kakve problema ima? A otkud se vi? Otkud sam ja? Da. Iz Bjelovarsko-Bilogorske županije. I dobro, onda ostanite tamo i više nemojte dolaziti. A zakaj? Ma neću. A? Koga vi, koga vi vređate i da? Ti si u... Nemo da se sastanemo još ću. Bulvar veri je bogati. Da dolaze tu da nas ubi. Pa pička mu materna, što nije bio ono kad je prvi i drugi svjetski rat, a danas ubi čovjeka. Što mu nije ništa učinio. Ba odgovarat će svaki čovjek koji učini, ima, da, nemoj. Pa šta je to? Je li to fašizam ili kaj? Nemojte se, da. Ja bi zamolio i naš, materi mi, ako vas ne bi pobio, a žrtvanik, pa šta je to? Jesmo mi djeca milosrdni, jebe vam majku. Da, i to ću im reći brzo. Zašto? Je li on kriv što je to, jebe vam? Ja mislim, ako, ako ne budete to završili, bit će... I pogledajte šta smo... gospodine predsjedniče, znate šta smo mi doživjeli? Da nas hoće ukinuti. Slušam, da. Ja bi vas zamolio... Ševica, sunce moje, da. Žele nas ukinuti zbog naše iskrenosti. Ba to, sad sam postavio gospodinu našem... predsjedniku koga, gospodinu Mesiću. Gospodine predsjedniče, šta je? Jesmo mi zbiljam da dođemo da kupuju ono svoje... Šeja, imaš telefon. Reci halo. Sve ovo, velike slušnje. Halo. Halo. Izvolite. Halo. Slušam. Jel jesam? Da. E, Ševa, tek smo se uključili, pa daj reći o čem pričaš. Pričam o, o svojem biblioteku i to. Mene to jako teško boli, a prebolio sam, ali neću to. Sigurno što se ovo događa... Ne samo kod nas, nego u čitavoj. A? Zašto? Zašto? Nemoj sunce, moje drago. Nasmij se malo, jedan osmijeh ću moliti. Jer ti si najljepši kad se smiješ. Ma jebem ti mater kad se... Seva, sunce, moje drago, ministre moj. Niko mi bolji nije mi jebo matere. Dobro. E, lipi moj tati. A, dobro, ja sam ti jebo mater, pa bude se sjetio onda. Seva, da. Kupi mi fino onda ili dijelo, kupi mi robu.
da te još odjedem i onda si gotovo. Nemoj biti tako negativan. Ma, ovo je jedan dragi čovjek koji te voli. Seva, sunce moje drago, ministre moj. Doviđenja. Ministre moj, sjedi. Pa kud ideš, Seva? Kud ideš, Seva? Vratit će, Seva. Vidiš toga je dirulno, ti si ga sjebao na sentimentalno. Seva, daj vratite Sevu natrag, jebe mu mater. Seva, kud ideš? Seva. Idem pišati. Ajde pišati. Au pišku. Daj, idemo Laki. Laki! Da? Moraš ćeš preuzeti telefon. Pa stisnu ovoga piškanja ovaj. Da. A ono će se vratiti. Laki! Da? Šta nam je bilo s ministrom? Sa ministrom? Pa ode na ministra, ode na ministra naša. Pa stisnu ovoga pišanja, vratit će se. Ode nam sunce moje drago, šta da radimo sad? Pišu piškit. A nadam se da se neće utopit u školka već sve. Misliš? Laki, nije on otišao piški, on je uvređen. Otišao na Lozicu, a? Na Špan. A našao se uvređenim? Da, halo. Halo. Da? Dobro veče. Dobro jutro. Gospod Luki, kak smo? A, Laki ko Laki, dobro sam. Dobro ste? Aha. To je u redu, to je u redu. A gdje je ministar? Ma nije... U redu je svoga, sada ga je teško dobiti, čini on napusti ovaj studio, teško njega vratiti nazad. Halo? Da? Halo? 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 Čujemo se. Ja sam u eteru. Da? A ko je ta? Ko je taj? A ko je taj? Laki? Da? Pa češ, pa di ste? Tu sam. Pa nisam te vidjela već dugo. Niste? Niste me vidjeli dugo. Koliko godina je? O? Halo? O čemu ovo reći? Laki? Da? Da potegnemo jednu tezu. Dobro, može. A teza se radi o tome da zakaj si ti išao? Da. Da. A ko je taj? Aha, ko je taj? A zakaj si ti išao o toj tezi, o čemu pričati o toj tezi? O kojoj tezi? O onoj tezi o kojoj si ti spomenuo, o toj tezi ćemo pričati. O kojoj tezi ti? Pa jel se ne sjećaš, ovo prije 5 minuta, ovo ono neke spikice su bile umorstva, ovo ono, kujiš, ne. Znaš na kaj mislim? Kužiš? Da, da. Jel znaš na koju tezicu mislim? Na koju? O, stiže mi ekipa, neću biti sam. E, neću biti sam. Stižu mi, pojačanje stiglo. To je moj vrtu. Halo? Da. Da, halo. Ja sam. Halo? Javi se, pik. Halo? Da, nema me vrijeđati. Taliban. Jarane. Molim. Pa di si čovječe? Sad te došli iz Kosova. Ja sam tu. Ti si tu? Da. A ja imam jedno pitanje za gospodina Malnara. Slušajte, pitaj. Nije gospodin Malnar pjede k Janom, već ja i Stanket. Onda postavi meni pitanje. Jelane. Molim. Pa kako si mi? A nikako. E, moj Stanko, vidi si ti to. Jebe ti žena, mjesto ti nju, onam tebe, jebe. Halo? Dobro veče. Dobro veče. I tebi. Jarane. Izvolite. Kašno? Pa imate vi pametnija pitanja u 6 uću, koliko je? Pol 7 sad. Halo? Molim. Jarane. Izvolite. Jelim ti vivo. Da ti jebe ti zvona, eto spametno čovjek. Stankec, moli lijepo. Daj nam reci, kak je to živjet u Vrapću? A dobro je. Daj, opiši to, kak ti živiš? A kak, jebeno pizdu materi. Jebeno. Dođem sam doma, malo se odmorim i dobro, danas je nedjelja, jel? Da.
I rekao sam ovako, najprej malo neumir za mene. Danas mi je mojemu sinu rođendan. Igor imao 18 godina, onda bi mu čestitao imenom. Da je lijepo od mene. Rođendan, a ne imenom. Rođendan, vrat, sve sam, pa da malo sam zajedno. A dobro zajedno. I onda bi pozdravio našu Ninu i Marinu koja nam stalno piše, a i ti si isto... Tako će i ja. E tako, to bi bilo lijepo. Ninu, ali, oni čak iz Splita misli na nas. Normalno. A ti misliš pičku kuz, gdje ti misliš? Dobro jutro, dečki. I tebe šita. I tebe... Dobro jutro, Čevita, kak si? Ko stari tarci napravi. Starkec, molim. Nastavi. Kako ti, kad se digneš, kako doživljavaš Vrapče? Ti moraš u šumu po drva, moraš ubiti divo koze. Do, ne, gore nema divo koze. Koje samo dive svine i srne, tako to imam, fazane i tako. Ali inače to, ja u ponedeljak imam tračke i lijepo idem u šumu. Ova drva kaj ima, znaš, ja kurim na drva. Dole, gore imamo kuhinje, imam šparec, a u sobi nova pesna drva. I ništa, jebeš plin, jebeš to šule i tako. Idem šumom lepo, dve tačke, pevam pune, lepo daš, a otpilim, nema to problema. I to ti je za dva dana i dvije večer. I tak, to ti je moj život. I to je to. I maznam liter vina kama neka, ne, ne. Jednu bombu, javili mi. Pitao me kam ideš, rekao idem po jednu bombu, ne. To je bomba? Da, to je moj. I tak ti je lepo, a baš je lepo, sreći život. Jesi imaš, piti imaš, dobro. Hoćeš da uključimo telefone? Ne, može, kaj? Okay. Alo? Stanko? Moli lijepo. Pa gdje se ti gasiš, Boži čovječe? Ne može doći riječ od tebe. Čuli? Kaj? Znaš, ti i Jadranka Kosor bi trebali osnovati... Joj, jebate, dobro se ne sjetim. Dobro, moram i nju pozdraviti, zlato me. Moje sam zaboravio zlato. Čuješ li me? Moje zlato vi sam... Vi bi trebali osnovati klub gubitnika. Pa gdje se umeti, vrate? Gubitnika. A, gubitnik. Ma jebem ti pičko materno. Da mu ga jebem. Ma gdje si ministre sunce, moje drago? Vratio se naš ministar. Ajde da. Malo nasmije, lutko moja. Aj, zlato moje. Aj, sunce moje zlato drago. Aj, tako, nikad ljepši nis bio. Cijele noći moje zlato. I, odje. Bledi. Na grani koda neko ujuj tvoji to su naši kičani. Ti imaš sa tenora, a ja imam... Halo? Halo? Stankić? Kje je pak? Neki bi se štjeli pitati. Kje veliš? Neću biti štel pitati. Pitaj. Daj mi, molim te, objasni kak je Hajduk prešao, kak je Dinamo. Nisam gledao utakmice te dvije danas. Hajduk je izgubio, a Dinamo je pobjedio. A s kim je igrao? Hajduka s kim igrao? Hajduk je igrao sa Jekom u Jeci, izgubio je... E, Tenu jedan, ko je tebe pitao? Tebe niko nije pitao ništa. Dobre, aj. Nego ti šipac šuti. Dobro, ako je izgubili, mora i on nekako izgubiti, jebe ga. Halo? Je. Jaran? Izvolite. Je. E, hoćeš tu Bibu, Biba odi. Aj, odjebi. Sad mi je pušila kurac. Pušio si ti meni. Ti si ona za mene, bog te sori. Nemoj zajebava. Pa on je za mene više. On je to ne djelo, znaš, on te zajebava. Jel znaš ko te zove? Ne. Jebem ti kruh. Koji ga ide? Tako je ševa. Koji kurac ne ide bilo? Pa šta se ti brigaš, jel... Jer ja jajan ili ko? Ma da, pa to je ono, ba da. Alo. Doveče. Šta je? Dobro jutro, ljudi. Je, dobro jutro. Je, da, pozdrav, evo, ništa zovem, prvi put u životu, a imam dobar razlog. A to je samo da vas pozdravim, jer ko zna, ako vas zabrane, ćemo se ikad više čuti. To je lijepo od te. Da. Pozdrav tebi, Stankec, Ševa, tebi isto.
Jarane, tebe posebno pozdravljam, eto. Da, Šipac, ne? Željka, bracu, Anđu, koga još imamo? Lakija. Lakija. I te, Cezara. Maldana si zaboravio. Emira. Maldana, šefa. Šefa, Maldana si zaboravio. Nisam, Željka posebno, naravno. Eto je lepota. A, samo me zanima, šta su kao trebali zabraniti večeras, pa nisu, pa ne kužim zašto. Nisam gledao u biti. A na godišnje. A ko je na godišnje? Pa ovi, ko? I Cezar i Cepesma. Cepes na godišnje. Ništa, eto ljudi, pjevajte još koju dobru pjesmu. To je lepo. Jel znate u ranu zoru? Zoru. U ranu zoru, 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 zoru. Tineno, spavaj, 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 utišana tvoj, a ja idem u svoj vijek. To ti je to. I kje hoćeš? Sela. I slušam. Pa da je reći, ništa nećemo. Date nam postaviti pitanje. Alo? Pa ti imaš kao gumu zuba, ne? Alo? Alo? Hello? Seba? Čujemo. Slušam. Daj pokaži uši. Jelim ti kru. Jelim ti kru. A znaš zake Seba ima velike uši? Da mu ja dam sam to. Znaš zake Seba ima velike uši? Kad te jebe, da ga imaš zake držati, znaš? Ne bude. Da. Seba, ministre moj, sunce moje drago. E, to volim kad se smiješ. Ti si moje blago. Sliješ, Seba, daj mi stanka malo, stankec. Stankec. Moj lijepo. Ti i Jadranka Kosor. Ja posao mi nju upoznao, on je tako draga ženska. Slušaj, trebate osnovati klub gubitnika. Je. Jer izgubila je ona, izgubio ti je Hajduk, vi samo gubite. A jeba, pa je damo još kad bude dobro. Pa, Borice, vi dobro. Zaka je dama, ti si dođe u... Zaka je kraj, zašto je Krajčar... Izgubio kad si gubitnik. Zašto je Krajčar otišao iz Dinama? Zašto? Zato kad te oni igraju, onda se napije, viš to ti je to, ono pije da ide igrat. A za vazici, oni su pre... Moli su pre prije. Skin šešir, paš bolje čuti. Kaj? Skin šešir, bolje ćeš čuti. Nemoj ti toliko piti, ti si pijan. Tanket. Dobio si mu Jane. Pa ne, Jane, pravite. Moli. Jedino se s tobom mora razgovarati, ova dva, subi Bože. Ali kaj si je dalmatinac, kaj si koji kurac? Ne, po glasu te gozo. Gozo, pa ti si Hercegovac. Danket. Jebite vrog. Hercegovac i ti, Bog te stvori. Jebite vrog. E, to je povraćanski, to je vredno. Daj ti meni Jarana mog bosanca, mog zemljaka. Izvolite. Sad je došli s Kosova, viš kako to ga ošišali. Danket. Ne, ovo se pao. Danket. Gdje si ti gasi, samo mi to reci. Skonči se da pričam s Jaranom. Pa evo te na najvišće vremena. Ja. Izvolite. Svaka šta sad je trezom, to je lepo. Evo. A kje sad, koji pizu vatere? Ševa. Slušam. Ovoga, pa daj mi reci, ček si se na kresa to. Kje te briga? Bitona. Bitona. Ubio si se lozovače ko majmun. Ovo mora više popiti nek ti vrati. Jes jo! Kad buš ti imao toliko godina i ti buš tako. Šuti. Znaš zašto se... Reci. Izgubio si se, ubila te loza. Kakva loza? A gde stanuješ? Ja sam ti u Prečkom.
U Prečkom. Znaš ti gdje je to? Ne znam. A pitaj Malnara, ja sam ti rođak od njegovih susjeda. Zna on. Koliko imaš godina? Pa ne ide, tu smo isto godište. Ne bi rekao po glasu. Stanket. Kevoći. A tebe pozdravlja Gornje Vrapče. Ja nekako, tam sam dobro. Jedan Pranjić, Lovro. To ga je poznam, poznam ga. Pranjić iz naših sigurno, oni žive blizu tebe. Znam, Hercegovac. A gdje mi je prijatelj Jaran? Tu sam. A evo ti, a? Tu sam. Nije Jaran. A ti si Jaran, nisi Jaran. Iskjer znači biti u Kosovo, kako su te pritali. Seva. Slušam. Sak imaš tak velike uši? Odi pizdu materne, ti izvuj. Halo. To sam ti već... A kaj ga jebe zvujna? Ja sam ti rekao, ja te bu jebal da ga imaš zake primiti, vrak te jebi zvote. Nemoj više, nemoj to čestitam, govoriti. Čestitam što je Sakiš napravio ono što je... Tako je, ja. I rekao je. Ja što čestitam njegovim sinu, da je rođenom, 18 godina ima. 18 kalije, bate. Ješuo. Nije u interesu, nemojte se... A viš da zajebava, zajebava, je. I nemojte se napuhava, znaš. Da ne bi ih sulnio. Jel vreća za napuhavanje otiđe u pičku materiju. Tako je. Zašto? Da mi pokaži jer sam ti kaj rekao, jer sam te uvredio. A ti... Ne volim ja rekla, kazala da ja se ulizavaš. Kad ti pusa kazala da se, ja. Gubite se, majke. Pa ima budala jebe, a ima pametni ljudi, ja. A zašto vi postavljate takva pitanja? Da, pa to da. Pa šta tebe briga od čega on živi, od čega ja živim? I Željko bi rekao, dobro, on nas je uveo u evu ekipu, hvala ja Bogu. Mislim da, i to neću usporediti. A nemojte kako, pištoljem. Ma jebeš pištolja. Ja sam išel na pištolj kad je tebi bilo uve. Pa nije to. A još da nije rode kad si ti imao pištolje. Ja imam isto koji Željko, možda sam ja... Jarane, molim. Slušaj, imaš metar pri ruci. Zašto će ti? Metar, nabavi metar i daj molim te izmir, ko ima veći nos, Stankec ili ovaj Ševa? Nemam. A imaš ti ženu? Nemam metja. Imaš ti ženu? A to nije... Halo? Da. Alo, dajte mi Jarana. Izvolite. Jel znaš ti zemljate onu pjesmu sa gradaca Bijele kule? Ne znam. Ne znaš? Ne. To je džikanska pjesma. To džikani pjevaju. Alo? Halo? Zašto si Jaranu postavili takvo pitanje? Jarane. Izvolite. Ja bi te htio pitati jedno pitanje. Evo ovako. Pobroj jedan. Kako jedan Bosanac može tvrditi da je Zagrebčanin, što je apsolutno nemoguće, a pozdravlja tva, kako može tvrditi da si Dinamovac kada svi jako dobro znamo da si navijaš za Željezničar? Pa mislim, to je apsolutno absurd. Naprimjer. Prije svega, odgovoriću ti na ovo pitanje, prvo. Ja nisam nikad rekao da sam Zagrepčanin, mada ja volim Zagreb, živim u njemu. A drugo, nisam nikad navio sa Željezničaj, a za Dinamo sam navio od kako sam došao, 22 godine sam ja tu u Zagrebu i od onda navijam za Dinamo. I dobio. Čuješ me? Molim. Ma što se ti sramiš o korijena svog? Zašto, brate? Ne sjamim.
Pa što se imaš opravdati onda, zašto se pravdaš? Pa dobio kad me to... Kad igrači željezničara ne valjaju, što i onda kupuje Hajduk? Pa čekaj gospodine, kad se ja ovaj... Što se ti njima ja pravda? Se ne pravdam nikom, ali neću da mene niko optužuje. Pogledaj. Ja nisam nikad rekao da sam ja Zagrepčanin. Zagrepčanin samo može Bjato bit, jer se on tu izleko i Malna i Ševa. Oni su Zagrepčani. A mi, do Tepenci, mi ne možemo biti Zagrepčani. A da volimo Zagreb, ja apsolutno ga volim. Mislim da sam bio jesan. Halo. Molim. Čuj, Aran. Da. Znači kaj, kaj se ti reko opravdavaš? Kaj, kaj do Tepenci? Pa vi ste svi ljudi kak i mi. Čuj, daj mi ovog mojeg zvrapća Stanka malo. Kje hoći, bak? Čuj. Je, reci. Halo, ja no. sam Biba i pušila mi kurac Stankicu. Ma puši ti iz Magar. Nekom drugom. Magar to ne puši. I ostavi moju ženu na milju. Tako je. Ja tvoju ženu ne dijeljam. Stankic. Molim. Daj mi reci, jel znaš ti šta ti se digne kad padneš sa 15. kata? Jel znaš? Jesi mene naša. E, baš primam što se, ajde, rec mi. Kosa. Ja pijem. Seva. Slušam. Ma ministre moj, sunce moje drago, što si mi tako zamišljen? Što si ti meni tako tužan i zamišljen? E, znaš šta mislim? Ma reci sunce moje drago, oči moje. A daj se malo samo nasmi, tako, lutko ne, moje. Ne. Da ti kurac u pičku padne i onda bude propast svijeta. Samo kurac u usta, izved kurac iz usta više. Čuješ li me? Šta je? Ma izved kurac iz usta, jebote kurac, samo kurcu pričaš, pričaš nešto pametno. Ipak si ti ministar. Ipak si ti... Ma jebote, onaj ko te dopeljao uz draga. Sunce, moje drago, što si tako nervozan? Pa kako sam ja, sunce, Željko, daj mu jednu lozu na moj rad. Ja sam imao 100 žena i 8 sam... Pa nemoj, ti si teški psiholog, znaš. Mogao bi nisko leti, visoko pada, ako... Da. Pa nisam ja sa tobom baš čašio, jel? I šuti. Bolje da se pokupiš i da te više nikad tu nima. Šta je? Je li je to? Ko je to svijet jebe vam majku? Da? Općenito. Hapsi me, ubi me, komu jebe mater, pa kaj? Jesmo mi terorizam ili kaj? Dali smo im slobodu, dali smo sve, ali da... Evo vam. Evo i to će ti još pilit, majke. Siva. Halo? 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 Dobro jutro. Dobro jutro. Halo? Izvolite. Halo, čujete me? Čujem. Ma šta Ševa, s ovim raspaljava neki peder, bog te, 100%. Ševa, pošalji ga u 100 kuraca. Daj mi Jajana ovam nešto. Evo, tu sam. Pa Jajane, jebem u sunce, šta ima, šta te ovi zezaju? Pa šta si ti omalažavaš, jebo? Pa ja se ne omalađava, samo... Kako viš da si dotepenac? Pa šta ima veza ako si dotepenac? Pa ne, ja nisam jeko... Pa ja jesam dotepenac, ja pisam za sebe. Ali sam jeko da nisam Zagrepčanin, da ne mogu biti Zagrepčanin. Da mi niko ne govori da sam Zagrepčanin. A da Zagreb volim, volim. Jer u njemu živim i jadim. I... A da me ne vuče za mojim jodnim krajem, srce vuče. Ševa, daj da te pitam nešto. Samo da Jaran odgovorim da mu se digne spomenik. Ovome Stankecu. A Ševa, daj mi reci, ti drkaš još ili trpaš okolo kakve babe? Jel trpaš okolo šta?
Ne. Majke mi, ti bi sad krepao. Da si imao toliko žena i koliko babe da... Jebem babe i jebe u te švabe. Šta ti se digne kad... Kad panet... Ošta ti još da odgovorim? Jarane, Jarane, molim. Znaš šta, ti nikada nikdar ne boš bil burger ko kaj Stankec. Pa nisam, pa ja sam, ja pjezam. I nemojte me zezat, ja nisam nikom mjeko da sam pujke. A nisi niko, nisi niko ubil i nisi ubojica, si radnik i tada. Ha jebe. Pa je. Halo. Halo. Jarane. Molim. Reci Višarki da mi kusur vrati. A pusi kujat. E, Žeško. Da? E sad bi ja odgovorio... Pa šta je to? Sve što želiš, Ševa, sunce moje drago, ja tebe toliko volim. Sve, odgovori što želiš. Dobro, prekinuo sam. Pa je li to pitanje, odgovaram na svako pitanje, ako neće, nek kroz jedno unutra, kroz drugo van. Pa nisam ako na neko mi... pitanje ne želiš odgovoriti, sunce moje lijepo, nema odgovoriti. Pa dobro, Željko, pa nismo mi veslo sisali, sad opasli, ali... Nije. Ja... I ja neka tebe, ovi... Ševica, ja tebe volim. I ti imaš sva prava ovdje. Da odgovoriš ili ne odgovoriš. Jer to dovoljno što sad... Ja sam rekao... Željko. Reći sam. I ti ne znaš... Koliko mene, da, što mene boli, ne te, i tebe boli isto. Ne mogu ja, dođeš, ja podnašam sve. Zašto? Jesi vidio dogovorene, sasanke? Mene malo boli ovo što ti kažeš. Jer razumijem između redova, da li tebe boli, Ševa, što smo u ovakvoj jebenoj emisiji i što ti u 6 sati ujutro ovdje stojiš da te ljudi vređaju, ajde mi iskreno to odgovori, jer onda ja sam nešto krivo napravio. Znaš, mi smo zajedno odrasli i... Da li ti to zaslužiš? Daj mi sad reći, Ševa. Da li bih htio biti doma, a ne ovdje? Željko, ja sam rekao, ako budeš ti rekao do 12 sati, do 12 sati došli. Znači, moja odgovornost. Tako je. Ti si u odgovorni te emisije. Da. Onda mi oprosti što te držim ovdje u 6 sati. Da odgovaraš na pitanje kada... A mislim da i tebi isto nije... Pun kurac. Ja samo molim Boga da Vijeće za telekomunikaciju oduzme koncesiju ne iduće subote, nego sve jebene subote u mom jebenom životu. Daj Bog da mi se desi da ne moram više ovako se proseravati na televiziji kao što se Ševica moj, ti i ja proseravamo. A dobro znaš naš život, kako smo kao djeca počeli i kako smo jedva doživjeli da imamo ove godine koje imamo. Sad ću ti ja i kojim je me mater? Neka posvete svoju pažnju prema pretvorbi, krađu tvornica, varanju ljudi, izbacivanje radnika koji su... Koliko si ti radio u lokomotivi? Živjeli naši umjetnici. Bravo, naš rad. Ja molim Boga da me neko završi.
i da imam pravo onda otići u tri pizde materne, idemo mi u svoju Republiku Pešćenicu, pa nek si ovi pizde jebu mater sami, da ne trebaju tebe i mene koji smo prošli krvavo, smo od djetinjstva doživjeli ove godine, da nas zabranjuju u ovoj državi za koju su poginuli ljudi. Strašno. A ko će to, ko to poštiva? Ma jebe mi, mater, niko ne poštiva. Svi žele u Europu, a kreteni, zamisli, koji kreteni, ti isti kreteni koji nas sada gledaju, glasaju protiv nas. Te pizde koji nas sada gledaju u 6 sati ujutro su naši najveći neprijatelji. Shvatiš, evo to. Ješu, i sutra kad ti dođe, pa veli, pa kakva je to emisija, Željko... Šerica moj, gledaj kako ti izgledaš, gledaj kako ti ja, kako ja izgledam. Mi smo Pešćenice. Sjećaš se da smo hranili naše majke, poštovanje, jer smo krali ugljeni drva na istotnju. Ma, ješu. Ipak smo doživjeli da možemo nešto reći. To što mi kažemo, očito je opasno za državu, zato nas žele ugasiti, jebe i mater. I znaš šta bi hteli? Čak je uvreda ovim poltronima moralnim da tebe i mene vide na televiziji u 6 ujutro na ovaj način. Ali nemaju muda prebaciti na drugi program ili ugaći to. Nabije mi na kurac. Ma ne. Ajde, uključi telefon, Šele. Ješću, Željo. Nemoj, sunce moje, da sa prijatno razgovaram. Ne budiš. Evo imamo Stankica, Jarana i Šelu. Pešte. Jarani, jebeljki pisar. Ma nabije. Evo. To ti kreteni odlučuju o Hrvatskoj. Takvi idioti. Bude od... Daj nekog do. Krpoti život. Gleda ove. Ove su izgleda. Tapće u drazu. Što vas tišemo? Ovo je jaja. Malo, da ti neka reći. Čekaj. Šuti. Željko. Željko. Ovi dvojica nemaju telefona. A moraš u... Halo. Molim. Jajana. Izvoli. E, baš si super, svaka čast. Drago mi što ste organizirali ovakvu emisiju i znajte da nisu svi budale. A jesi ti najveća budala, kretjeno, ja vidim to po tom govoru. Mi smo organizirali ovu emisiju i nisu sve budala. Ti si najveća budala, kretjeno. Tako se. Molim. E, ja bi te neke šte pitati. Pite. Vakni ovog. Željko. Sad se boli. Pa nek se Hrvatska nauči, čoveče, na svoju vlastitu stvarnost. Hrvatska stvarnost smo mi, Jaran, Ševa, Stankec, ja, Laki, Braco Cigan, mi smo hrvatska realnost. Tako je. Željko, ode na slika. Slika je prilika. Halo? Dobro jutro. Dobro jutro, ko? Dobro jutro, ekipa, ovdje Vukovarac i ne smiju vas zabraniti. Već su nas zabranili, aj Bog. Iduće subote nećeš gledat. Gledaj HRT1, RTL i TV Novu. OTV-u je skinuta koncesija. I kanal A, Sloveniju. I net. Jebote. Ja imam net. Pa kad ćeš te više, brate, mili obrijat? E, slušaj, strašno je da u jednoj zemlji
je koncesija skinuta samo da se Ševa, Jaran, Stankec, Laki i ja ne bi vidjeli. Pa kome smo mi takva usrana opada? E, viš, to ti je zlo. To je zlo. A to je to. Stankec, molim. Kome smo mi takva strašna opada? A jebi, a viš kakve ljudi ima, pizdu materne. I ovo te vidi, ne bu nikad probao, to ti javim. Nikad, dok je svijeta ljudi, dok je nas. Slučaj, Željko, ja ću ti odgovoriti na to. Oni su svi ljubomoljni što smo mi napjali vrhunsku emisiju. E, to je da. I to je to. To je to. Silom hoće napjati. Svi koji ovo gledaš, to su pički nimači. A ti ovi koji su ljubomoljni na nas, najviše nas gledaju. Moraju, da, e to. E, pa to je to. Čista jazum i logika. Znači, u Hrvatskoj, najgore što se može desiti da uspiješ. Mi, gledaj, mi smo uspjeli kao ljudi s ulice. Ti, no, Ševa, Stankec, Laki, mi smo obični ljudi. I niko nam to ne može oprostiti. Sad će nas jebat zbog toga. E, tako. A to je strašno. Pa. Reci, Ševice. Željko, jesi vidio i došao si do jednoga zaključka koje mi smo rekli i što smo rekli i to nismo porekli. Ne, ja sam došao na ime, ja mislim da je jedna ova emisija, pa nemoj ti mene sad pitat jer će mene Željko primiti ili kaj. Ja ti odgovorim, ako hoćeš gledat emisiju, gleda, ako ne, da. Meni je drago, a to je ruku na srce, to uvijek ima neko, da. Juče, sinoć gledam taj na LTL-u Pojnić, njima neće ukinut koncepciju, a nama su ukinuli. Jedi onoga filma malog, a oni imaju filmove svake subote i to tvrde Pojniće, što se sve vidi. I ko je to nije? Ha, ko je tome krijev? Zna se ko je tome krijev. Ma dobro, ješ čuo. Ja mislim da su nas zabranili zbog Stankica. Ja, kako? Jer on je duboko amoralan. Je. Sutra je 12. godišnjica čega? Rastao braka. Rastao braka. Da. Jedna znači, katolička zemlja ne može trpiti čovjeka ko ti da je na televiziji, a da je rastavljen. A jeba, tako došao. Daj da čujemo telefon. Halo? Halo? Čujemo. Ševa? Aj, Ševa. Želim vam da sve najbolje, a Malnaru i tebi, šta ste, koji kurac izgubljeni, šta za mucku je Ševa? Pušiš to zeleno iz nosa i izgubljen si sav. Ma goni se u pičku materinu. To je lepo, to je lepo. Ješu? Da ja ćemo odgovoriti. E, otkud se ti javljaš? A, Srba, sigurno. Iz pičke materine. A to ti je djika. I ovoga, želim ti da imaš jako puno djece i ono, znam da imaš još sa strane onog jednog malog kojem se ne želiš brinut, ali to uopće nije problem, nego problem je u tome kad Stankec uopće ne žele priznati navija za Dinamo, a navija za Hajduk. Slušaj ti kriteriju jedan. Ako nas nema, kog ćeš ti nazad u 6 sati jutro? Jedno svoju mamu koja te se odrekla. Marš u kure. Halo? Molim. Halo, dobro večer. Dobio jutro. Dečki, nema šanse da vas ukinu. Ja mislim da će pola Zagreba i još pola Hrvatske izaći. Ako je to istina, ako malo da ne sebe.
Ma ne, a pisalo ti je juče. Halo. A ovo što je sad Malnar go pričao sad. Halo, juče ti je pisalo u novinama. U svim novinama. Neki nazvo kaže, ano, da ti bradu obriješ. Pa ljudi uopće ne kuže šta Malnar priča. Malnar stvarno priča prave stvari i zato, mislim, samo zbog toga će ga ukinuti. Da to nije demokracija. To je kurac za demokraciju. I ako stvarno pišeš, ja nisam čitao stvarno... Pa piše u 24 sata, jutarnji i večernji. Ja mislim da pola Zagreba izaći, ja ću normalno osobno doći. Pola Zagreba će pola Hrvatske doći na trg Bana Jelačića i bit će, ja mislim, ono, sranja do jaja. Ali ukinuta sigurno neće, 100%. Bog dečki podajala. Evo jebala majka kad bi nas... Hvala. Evo vidiš. Ja kažem da je... No. Jebala ma majku kogu. Ja ovaj sam sjeo... Ma lako je udri se slabijeg oce. Da napravim... Udri jače ga jebala ti. Da. Na trgu Bana Jelačića. Šta je? A, pa. Ima vas 50, a jedan 50 na sve vas popere. Imaš telefon, Stankec. Šta je lepo? Reci halo. Halo. Šta ima, kako je? Dobro jutro. Jo, kad mi kaže šta ima, kako je? Na uče sati uću, kako? Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, ekipa. Dobro jutro. Koji kurac sere ovi gore, mater vjeve, zašto moće uzeti koncesiju za 24 sata? Čemu to? Kad a ne pokaže, znam. Čekaj malo.